Ja se smrti ne bojim, ja kad bi znao da ću umrijet ujutru, ja bi požurio večeras da namirim sve i da nasjetim i drva, još nek sve imaju. Eto kakav sam ja. Nema stana ni penzije, para koliko mi dao da ja idem ovdje. Da ja budem u stanu negdje. Kako to ono? Nam reče djede prije snimanja, nešto si razmišljaju, starački dom, da ideš, ali eto... Jesam. Predomisli se, jel de? Ma, nije ni to rješenje. Yeah. Oći ću tam, pa izgubit ću ovo i tam. Yeah. Nisam nigdje onda prispio. Bako vući se dok ne mogu, pa Bože. Jedna, samo Bože zdravlje. Ja, jedan drago Boga, da me ne bude se kakav napala bolest, da me napane... U mene žena umrla, večerala je, popila kavu, eto kako umrla. Maso, boja, nemoj biti dosadna, odmah. Nema veze, rekao da neću stati na nju, to je mene strah. Ona uzna me sve, ko šipka uzbuma. I onda kad ko dođe, ona odmah uz njega sve razmazna. Znači, hoće da se mazi. Ja. Šta reče žena, jel, samo na večer? Za sat. Mm-hmm. I večera je popila kavu, ja ošao u štalu da namirim godinu, ona dođe po muze kravu, ja se vratim, ja sam se buku stavila pod glavu, umrla. Eto kako je. Ajde, lijepa je smrt, a, tako ja ništa. Blago ja. Njoj. Ja. Da je meni tako Bog dao će dati. Da se ne, pošto ja nemam kome na ruke. Ja. Djeca se tamo svako svoje ima i šta ću ja sad? Ja. Ja, to i jest najgore, djede, ne daj Bože pasti, jel da je na ruke. Ne dao Bog, samo to. A lijepa smrt, ba nije smrt ništa, što? Vada ćemo se tad odmoriti. Ja se smrti ne bojim. Ja kad bi znao da ću umrijet ujutru, ja bi požurio večeras da namirim sve i da nasjetim i drva, još nek sve imaju. Eto kakav sam ja. Da ne ostane ništa posle. Ja, ajmo. Curej. Cure moje, odi. Odi vam, odi. One su vani tu, pasu, ne smijeta njima ništa, jel? Prljave. Pričao sam vam malo prije, bio sam obavezan oko pečenja rakije, nisam mogao da im sterem i kad ne prosješ dva puta, ali nema veze, sad će njih snijeg i kiša opraće i a sad ja njima dolu sređujem uštali da im bude fino, kom put. Im... Kako zimi, jel budu uštali ili ih budu pustiš uštali, ovako budu malo? Budu uštali, pustim uh-huh. Njih, napolju imaju horta tam, pa aha, nekad aha. I nam malo jedu napolju, a one uštali budu, nema, mislim ovaj... Nemam ja problema s ovcama, imao sam baje i više ovaca, pa sa, smanjio sam sad, neće vam više, bez maca. Ja nekako pitan na početku, rekao se šta smanjilo ili se povećalo, ali eto ti, pa ti djede, hoćeš opet i da kad prodaš da nabaviš ja, opet i goveda i svega. Sa. Ima oko 30, eto. Eno mali janja, ajde. Mali! Eto, nakon jedno malo, ko smo do dvoje, blizanče, yeah. Da mi je u 31. Za 10-12, eto, došlo i odnijelo, ukralo. A da nije to trebalo uopšte. Ja, znači, bilo, ustali bliznila bilo. Se i... Pa ja, ustali bilo i po noći. I da je opet zatvorilo štalku, ako je i bilo i sve. Mm-hmm. Eto. Samo nestalo preko noći. Ja, nema.
Evo vam se, možda se zadan, zad vas ojavim to vas crne glave sa zvonom. Mm-hmm. Viš kako je pusla stomak i sve, mm-hmm. Eto. Ti njih, djede, ja vjerujem i tu i pomogniš kad treba ojaviti ili pripaziš. Pa znate šta, obiđeš? Mislim, nije da vam se hvalim. Imaju ljudi koji su vidjeli, ovca se meni janila čitav dan. Mm-hmm. Pa je rekao, što rekli, Bože, pomozi, ojaviti se. Mm-hmm. Vidim ja, dok se to ne pomogne, ja sam, kad sam nju ojanio, izvagao janje, 9 kila i 100 grama janje teško bilo. Mm-hmm. Ali samo je sad živilo. A da sam ga išao sa nama, yeah. Izvadio, ostao bi živo. Yeah. 9 kila i 100 grama izvagali, imaju ljudi koji su vidjeli. Ja, dugo bilo, ja. Ja, nije i namučeno. Ja, a ona nije mogla sama. Nije mogla, ja, nije, nema sam seba. Pa, ne, pa više nego sad janja, djeta. Yeah. Nego vi što pomisli za ona. Yeah. Ali eto, nekako čovjek uči, jel tako? Kroz život, na greškama. Ma nema, ništa. Nema, ako nećeš sam nešto naučiti, sam raditi, džaba evo, kad će meni doći veterinar? Ja. Kad nešto treba. Pogotovo po noći ili u rano ujutru skroz. Ja. Pa kad smo imali farmu krave, ja i pokojna žena i telili, i nema šta, nismo radili, sve mi sami sobom, toliko ni gledali veterinare. Ja. Ma, trebalo se nas nalaziti, ako se već bavite time, ko što kaže da znate sve o tome. Mora znat. Ima i maca, ima i cuka, svega. Ima, ja, imaju mali, nabavio za ovce sad, niste vidjeli. Mm-hmm. Aj, oda vidite ovo, mali pulene. Aha, da paze na ovčice. Ja, oni, sad kad ja naučim s ovcama, on, mm-hmm. niko neće, on sam leži kod ovaca. Mm-hmm. Da mamo olakšanje, jel tako? Kako nije bilo. Onda ne da prič tuđim psu, ovcama. Imao sam i jednu štetu. Sad kad sam pekao rakiju, da su mi dole lutali se psi jednu ovcu poderali. Aha. Pa krošu bo. Mu vjerovatno ove ja, tamo ajde. Njive došli. Što rekli, kad je mala tu ištete i ja. Gotovo. Nažalost, ja, ali eto. Nekako se i podrazumijeva. I danas si nam bio vrijedan, rečeš, čistio si štalu, jel jesam, tako? Jesam. 50 kolica sam izvukao džubreta danas. Mm-hmm. On je zidarska kolica. Samo do sad, evo, dok mi nismo došli. Dok niste došli, počeo sam neđe u 8:30. Mm-hmm. Svaka čast. Koje su godine, djede? Molim. Koje su godine, rekao? 75. Mašala. 75. godine. Ali prođoše, brate, godine, brzo. Jel de? Isto ko vi što kažete, što je rekao ovaj mali gospodin, kaže, ja mislim prije 3-4 mjeseca, ja. Ono godina prošla. Jest, prođe ko kad pukneš prstima onako. Ja, evo, možda iznesem da ne ideš prljaka malo, sad ćeš da samo. Može. Ovo će biti moj čoban, ne čuvaj ovdje. Maša, ovo je su slatki. Slušaju, jel de? Ja znam da su ti još uvijek mali, ja, pa pomisli si po dana, Znači oni su samo za ovčice? Samo za ovce. I oni neće, on kad nauči s ovcama, on neće da ovaca, ne može ga odbiti nigdje. A to je bitno, djede, pogotovo zato što ti ne imaš, evo, ne, ne može ti niko pomoći. A nisi nikad razmišljao, ne znam, da rasprodaš sve i da onda kako samo to, uživaš kako u penziji? Kako to, pa nek proda drugi kon, što ću ja prodati? Meni ne treba da ja prodam. Ne bi mogao, jel da? Mamo, nema govora, pa ja vas sam rekao malo prije, u kući. Ja. Nema stana ni penzije, para, koliko mi dao da ja idem ovdje. Ja. Da ja budem u stanu negdje. Kako to, ono? Zato što si navikao ovdje kako? Sve na otvorenom, na širini. Sigurno. Je lakše sad raditi sa mašinerijama, sa ovim svim? Pa dobro. Ili ranije je bilo? Lakše je prije bilo, dok se moglo, mlađe je bio, a sad imam i sad mašina, radim, ali nije to ono prijašnje. Nije ko prije, ja? Nije, odvam, mali, dođi, odi, ode, otičeš nikuda, dođi. Da se neće izgubiti, ajde ga vratimo. Gdje ona je ode? Ode tamo izgubi se, ako neće do svinja. Dođi. Odi.
džukalo. Džukalo. Ovo mi je bilo pilić, pa kad su piliće. Danas je onda neko nije ovdje sad. Lanče, sad sam opcijno stavio. Ovdje sam go ovcama. Aha. Nek imaju naviku s ovcama. Ja da se odmah naviknu, sigur, da znaju. Yeah. Dole na onom drugom dijelu. Ja. Yeah. A piliće si imao kad? Skoro nekad, jel? Skoro imao piliće. Imamo i domaći koka. Prošle vam, manje veze. Ovo su sve sad ove novi. A ja sam mislila da to nisu one što se kupe pa se drže one. Imao sam i oni malo pa smo poklali to. Nisam imao 15 komada imali oni mali. Ovi su za domaćinstvo, za jaja da nose, no, ovi. A ono su tovni, ono nema, ono može ono. Ono, on se utovi i ne može da hoda. Ja. Degenerik. Koliko je prošlo, djede, kako je supruga preminula? 6. godina. 6. godina. Aha. Već. Nije, jel tako isto ko kad je bilo, evo, kad je ona bila tu živa? Ma joj, kad je ona bila živa, to je sve bilo drugčije. Ja. Sve je bilo drugčije. Nema sad, sad ću ja sad sam. Nije to, bliska nije bilo kad ona bila živa, to je sve održavano. Sve, ali nema sad. Sad ću sad. Djeca su morala, evo, za poslom otići, po svako, sa prilikama, po tu, jel? Po svako za svojim poslom. Ja. Neće niko sad ostavi posao doći meni ovdje. Ja. Šta će? Sad su druga neka vremena, djede, evo, svugdje nekako, po cijeloj Bosni. Djeca odoše vani, roditelji ostadoše tu. I tu ima, ko hoćeš. Eto mi su, hvala Bogu, nisu vani, tu su ubijeni, pa dođu. Ja, nije im opet daleko. Pa ja, dođu kad mogu, eto. Ali nisu baš nešto zainteresovani da ovo, jel da, ma kako to, nastavi? Ma kako to, nema to priče. Ba. Jel te kritikuju, djede, što ti ovo radiš? Pa kritikuju, oni meni, pa znaš šta meni kažu? Pa kaže, nije bolan nužda, imaš tu penzije, kaže, pa ako nemaš, da ćemo mi tebi još. Sjedi kaj za ovim stolom ovdje, kaže, ovaj, u ladu, ne idi nikuda. Neće ja sjedi, bolan, pusti. Šta ću radi, aj mogu jedan dan sjedi, šta će drugi, jel? Ma ne mogu ni jedan dan. Ako sedim jedan dan, odmah mi zaostade sve, nisi, odmah, ako nije na vrijeme, sve, ja. Odmah moraš kasat. Ja, onda valja stić, valja sljedeći dan, onda provesti duže i više, ja, raditi. A nije to kad se navikne od malih nogu dijete, ba, da radi, to onda ma, ostane do starosti. Nesretni rat, da vam kažem, on je ovo sve napravio. Ja. Sve je ovo napravljeno, a dok nije ovo rata, bilo ovo prije, bilo je mnogo prije drugčije. Prije su bila djeca približnija roditelju i roditelji djeci i to sve. Yes. Ali ovo ti je sad diglo, udaljilo nas sve. Diglo ruke sve. Što onaj pjeva kao je Bog diglo ruke. Barša što pjeva. Yeah, yeah. Onu izbornu pjesmu. Tačno. Jes nekako se baš ovaj, udaljili se ljudi, evo, općento u selu, u komšiluku, ma nema, porodice nisu više kokorani. Ništa, nema ovaj više ni ljubavi, ni, ma nema ništa. Mm. Ništa više nema ko što je prije bilo. Sad je uglavnom, doduše, hajdi čast izuzecima, ali uglavnom interes, jel tako? Najviše, samo interes. Ako ima koristi od koga, dobar je. Ja. Eto. Nažalost. Nažalost. Rekao smo malo prije na početku, ako bude kakva, jel tako, baba? Ajde, ako će šta bude. Zainteresovana. Šta ako bude, će. Hoće li se djeca složi s tim? Imaju li šta protiv? Pa, vam, oni žele da... da vam kažem, djeca, kao djeca, ja mislim da bi oni sad bili sretni kada sam šta našao, yeah, da oni dignu ruke malo više od mene. Ja sam njima briga, yeah, djeca. Ja vjerujem da on isto kad ustane, Bože, da li on živ. A ja sam, nema ko ni javiti, ako sam umro, yeah, ako nije, znači kako je. A šta ću sad? Ne. Yeah. Preokalio sam sve. Bilo šta, ne bilo. Sam izdržat ću valjda do smrti, pa... Okay. Eto. Ne, već si se i naviko na ovo, pa hajde pa, ako Bog da bude kakvog društva, jel pa, da? Pa da ima, bolje bi bilo. Bolje promjene na bolje, ma, jel da? Ma sigurno, tu normalna stvar. Ništa, ali mora da zna da djed radi se, djed je vrijedan. Pa znate tako šta, ja ne bi želio da nikoga sad ni forsiram da radi, ni, šta ja znam, ni 100 godine, sad 20-30 godina.
Ja, nije to ko nekad, pa da se može izapočeti. Sigurno, ali sad u ovim godinama šta će, koliko može šta da uradi, da mi ode danas samo da one poke narani i da pokpino jaja. Tama. I kavu skuhati. Ništa, i ručak, da imam ručak, da ručam, da pojedem friško, eto. Kako sad uspiješ, evo, pored svega, valja rano ustat, popit kafu, oko stok ić? Pa, ustanem, ja ne mogu se spavam, ja kad uveče legnem, ja zaspim uveče u 7 sati, ja zaspim 2 sata. Mm-hmm. I ja onda ložim vatru sebi, televizor upalim i da izmežu one kanale, total ima dosta, teram, i... Hoću zaspati još 2-3 sata, ja vrlo malo spavam. Uh-huh. Ja ne spavam. Znači 2-3 sata od prilike. Ja, i onda ustanem, eto, jutro sam ustao, uzeo obrsao patas, malo pomeo, počistio, tako, imam mašinu, kad mi treba veša ispeljam, operem radno dijelo, operem sve veša, to, eto. Svaka čast, ali valja nekako kad se kroz život ostane sam naučit sve? Ja nikad u životu nisam ušao u bašću dok je bila žena živa. Nikad. A ja sam, kad je umrla, kad mi je bila nužda, da sam ja naučio i luk sadit, i papriku, i paradajz, pa onaj luk, bijeli, kad se, pa pokazio sam prošli put. Ja sam čitav dan vijenio luk i ne mogu dođe nikako kakvo. I nađe nježi ni jedan vijenac. Yeah. Što ona radila. I ja po njemu, i kad sam ja počeo, ja ne bi sam mogu tonu luka za 2 sata muštinu vijeniti. Ej, djede, trebao si se na vrijeme interesovati. Nikad ne misli niko. Ajmo vam da nek snimu. Ne misli se u tim godinama ne nikako. Se, o tom, eto, sve ono rasporedi se muško-ženski posao. Ajmo, luk ću još. Hoćemo malo se ugrijati, jel tako? Ja, sjest. Ajde.